Dobro, ovo iz početka smo imali malo problema, međutim uvežbavali smo ekipu, zato i služe te utakmice. Evo sad, videli ste i danas, to je otprilike jedna ekipa se iskristalisala. Bilo je problema prvih 20 minuta ove utakmice, ali to se pre svega mislim na odnos prema igri. Nije bio sporan kvalitet, nego kako su momci ušli. Posle ovog time-outa ovde kad je bio sudijski, malo smo porazgovarali i odmah je to stvari se došli na svoje mesto i momci pokazali svoje pravo lice, tako i taj rezultat je slikao sve to. Imam utisak da njihov odnos prema igri, njihov način razmišljanja kada je fudbal u pitanju, još uvek nije ono što vi želite. Pa jednostavno, kao da, kad istrče na ovaj teren, jednostavno kao da im se noge oduzmu. Da li imaju tremu ovde od nekog, ne znam šta utiče stvarno na njih, ali sve utakmice koje smo igrali ovde na domaćem terenu do tog prvog gola, do vodstva, kao da su ukočeni, kao da imaju neku tremu, nešto. Međutim, posle tog vodstva, evo videli ste i danas, kad smo postigli taj prvi gol, svi su se rastrčali po terenu i to sve ide mnogo lakše i deluje mnogo lepše na terenu.